Dobar dan, momci. Srećan rad vam želim. Dobar dan. Zdravstvo. Vučko nas je, brate! Pivo, bez opreme naražanja, trener Škoka, tamo su pod obrancu. NTV, češke proizvodnje, odnosno opremni skok sa opreme naražanja. Sam je li pitan, Zanić? Da je malo bolje s padobranima nego prošle puta. Kompletnu situaciju rešili smo sa padobranom krugu i kupali. Znači, njih imamo dovoljnu količinu, a sad imamo nabuku padobrana tipa Krivo, koji trenutno nema. Nešto je bolje. Da, bolje, bolje. Bolje. Prošlo kad sam bio ovde, bilo me sramota. Dobro, bolje su se. Ne samo sa padobranom, mi se zašli na opremom vezano za padobranom. Jesu dobri, jesu li ovi novi vojnici na dobrovoljno služenje? Pa ovi vojnici videli su učešće na vežbi, vojnici na dobrovoljno služenje na jednog roka, znači izuzetno emotivisano, su ono ovde prolaze izuzetnu obuku, sve vreme trajanja vojske i onda posle toga dobro da njih ostaje vrati. To nam je i na osnovni način pokora. Svi čizme imaju sve što treba? Svi kompletno imaju čizme, jedne i druge vrste, uniform dovoljno slučinom, tako to ne znam. Plate ne mogu budu nezadovoljni, znači samo još da radi. Kako je jako imate? Vrlo malo, zato što je teško da pođe staviti na obuk, imamo pet uniformi. Aha, pet uniformi. Jel ima još nešto što možemo jedinati? Slobodno, slobodno, ne morate gledati kod Zonića sa dva pitu. Slobodno kažete. Sad sam u slobi odlično, vidjeće. Uvijek ima mesta za pitu. Znači. Hvala, srećan rad vam želim i sve najbolje. Hvala, dobro. Srećan rad. Hvala. Oni su, ovo su, Zoniću, ovo su... To su padobranci isto opremljeni za skok kompletno. Ovo je padobran, ovo je prvi, gdje sam sastavio ima. Kompletno smo opremljeni s imamo dovoljnim količinom 2003. godine, praktično tek 3-4 godine pre toga krenućemo ovo. Sada radimo i trenutno 50 kilo. Sad smo trenutno u fazi ispitivanja padobrana češkog tipa krilo, školsko borbenih padobrana koji su isto izuzetni i koji će isto moći iskati padobranci slobodno da isto ne zvuče ovdje. Oprema gore plus ovo. Srećan rad, sve najbolje vam, sve najbolje vam želim. Vama i porodici. I ovde onda redovno obuku izradimo, pored toga imamo po ugovoru o delu radimo obuku Krav Mag sa vrhunskim instruktorima te veštine koji su radili u inostranstvu. Već smo u ovoj drugoj fazi. Moji momci su svi prošli Krav Mag u... Išli su u inostranstvo da došle. Mi smo sad u drugoj fazi osnovne obuke, tako da sledeće godine te dve obuke koje se izvode treba da izaberemo određen broj ljudi koji će doći već u fazu instruktora. To u stvari čak nije imitacija, nego sve ono što u realnom životu. U realnom životu, ali primenjivo u vojci, znači uz upotrebu borilačke veštine, uključujući i hladno i vatreno oružje. Da. Pa ćemo da ih pogledamo. Sve, pasti, pasti, stanite ljudi. Vi morate promeniti to. Ljudi, ali ljudi, momci, vi morate promeniti to, proćete s druge strane, mi... mladi vojnici. Poslušan je vrena da su se lagali se sa kaomke poslano podati, jer oni će prema se znanje da ste igrali. Super izgleda. I pristojno je pristojno. Ja problem sa popunom ne. Znači, sam da je ovo malo to se rezi u ministru. Znači, plate su... Jedinica tradicija 80 godina. Svi hoće još da sreće. Svi hoće još da sreće. Imam problem jedan sa lekarskim pregledom tamo, ali to mora nešto da promene. Evo da mnogo ljudi od promene. A sad već vjerujem da nije niko. Da
srećom, pozovi Anđelkovića da govori sa njim. Pa u slučarima da je Dragić mi tu. Ali nisam ti slušao ni rekao ništa. Dobro, neko. Bravo, momci, čestite mi, hvala.